12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Onaj tim koji po oceni svojih protivnika sakupi veći broj poena, osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen ustanovi za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, videćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaša domaćica večeras, Jelena Jovičić. Dama koja iz večeri u veče oduševljava publiku pozorišta na Terazijama. Bivša odbojkašica i nesuđena profesorka albanskog jezika, sada je prvakinja svog teatra. Plavuša vitkog stasa i moćnog glasa sebe je pronašla na daskama koje život znače i od prvog dana verna je istoj sceni. 2021. nam je u junu bilo 20 godina kako smo došli na tu prvu audiciju. Da! Kako se ti dušu mene zoveš? Zovem Ula Iga Hansen Benson Jonsen Halen Talen Saden Svansen. Mislim, kako ti je ime duš? To sam mislim. To mi je ime. Hoćete čujete prezime? Mnogo je tu godina, mnogo rada, mnogo žrtve, mnogo padova, čak i nekih uloga koje možda i nisu baš bile najbolje. Ali važno je da s istim elanom radim. Zaista je tako, pa se predstave jedinog srpskog pozorišta koje neguje mjuzikl teško mogu zamisliti bez lepe Jelene u podeli. Ipak, i pored svih ovacija publike, brojnih nagrada i pohvala kritike, glumica i dalje čvrsto stoji na zemlji. Volim što sam ostala ona stara Jelena, ja barem tako mislim. To se nekad pogrešno tumači pa kažu ja previše je skromna, ovo ono, međutim, ja jedino tako umem. Ja sam odrasla na maloj sredini i ja drugačije ne znam. Ta stara Jelena je odrasla u Pančevu, pa se tako i dalje najviše druži sa starim prijateljima. Stoga nije čudo što je drugarica iz detinjstva Snežana opisuje biranim rečima. Iskrena, otvorena, prosto najbolja na svetu. Najbolja na svetu Jelena se hrabro nosi kako sa glumačkim, tako i sa svim životnim izazovima. Ipak, da je lako biti i zaposlena glumica i požrtvovana majka, nije. Jednom prilikom jedan moj kolega, Nemanja Oliverić, rekao, ja mislim da je to možda najgori posao biti ne glumac nego glumica. Smatram da je to tačno, zato što sve to lepo izgleda, ali kad treba u praksi da se primeni, op, problemi. Ja kao samohrani roditelj moram da odem u nabavku, da skuvam ručak, da to poslužim, operem, sredim, da sve bude pod konac. Onda uveče se spakujem i odem i sad tu glumim neki Broadway, jel? Potrošim se dosta mentalno, emotivno i kad dođem kući, ja očekujem stvarno najmanje da me neko samo razume. Kada to izostane, onda budeš samohrani roditelj. Bez obzira na sve, takva kakva je, hrabra Jelena bira da kroz život ide sa osmehom na licu. Moramo da radimo na sebi i moramo da volimo sebe, da volimo svoj život. Ne treba ništa komplikovati, nego samo furaj mali tom sredinom. I mala fura, a kada se spusti zavesa, Jela je prvenstveno Matejina i Anđelina mama. U kući red mora da se zna, ali lepa glumica baš i nije neko ko trenira strogoću. Mama uopšte nije stroga i jako je dobra. Za zdravlje, školu i tako neke stvari se oni ništa ne pitaju. Tu se pitam samo ja, tu sam jako stroga. Aha, ipak jesi stroga. Samo ono kad treba da se nauči lekcije za kontrolni ili tako nešto. Ja volim da sve pod kontrolom, da su disciplinovani, pedantni, a sve ovo ostalo, oni su ljudi za sebe, pa kako hoće. Anđela hoće na hipodrom jer odlično jaše, a mama isto tako obožava konje pa joj tu želju redovno ispunjava. Baš kao i one kulinarske, i njoj i njenom bratu. On najviše voli makarone, a ja punjene paprike. Znači, mama dobro kuva? To stvarno moram da kažu ljudi koji su probali moju kuhinju. Odlično, odlično. Kao što peva, kao što glumi, kao što je prijatelj, kao što je majka. Odlično. Ja volim da kuvam. Voliš? Ne volim uvek,
nego samo ponekad. Ali šta ću, to su moje okolnosti, deca su tu, ptičići traže svoj zalogaj. Traže ga i sama domaćica koja kaže voli da jede, mada se to po njenoj liniji baš i ne bi reklo. Moj posao je tako zahvalan da ja sa 2-3 predstave skinem odmah 2-3 kile. Baš zahvalan posao za nekoga ko toliko uživa u hrani. Pa ja sam veliki gurman. Ja baš volim da jedem. Jasno. Veliki gurman Jovičić će se danas kao prva domaćica tima Biber potruditi da se predstavi u svom punom gastronomskom sjaju. Ali zna se šta ide prvo. Nabavka. Ne može se u kuhinju praznih ruku. Da vidimo, šta je prvo? Jabuke. Jabuke, dobro. To je verovatno za desert. Biće neka pita možda? Crni luk? E, to sigurno nije. Za desert, mislimo. Trebaće nam pišla. Šta god to bilo. A, to nešto za supicu. Rukolica. To nije za supicu, više je za salaticu. Baš kao i cherry paradise. To smo, znači, rešili. Prijatno. Doviđenja. Jel to sad sve ili idemo dalje? Idemo, samo da vidimo kuda. Izgleda da si nešto zaboravila. Dobar dan. Dobar dan. 4-5 velikih pečurkica, da. Neke lepe, tako je, 4-5. Evo, 4-5 lepih pečurkica je kupljeno i spakovano u cege. Prijatno i doviđenja. Lep dan želim, što i vama želim. Lep dan. Takođe, Jelo, i hvala ti za učešće u ovom humanitarnom show programu. Nema ništa lepše od dečijeg osmeha. Svi to volimo i svi učestvujemo baš zbog toga. Tako je. Jelena je prva iz tima Biber, a sada da vidimo gde su svi iz ekipe SO. Tako. Tim SO u punom sastavu. Milan Kalinić. Iva Štrljić. Zoe Kida. Zio Valentino. Milena Plavšić. I Željko Šašić. Ekipa SO, jesmo spremni? SO. Ajde, ekipa SO, krećite. Neće se ti selfie sami napraviti. Tako je, kroz podzemni prolaz. Što je sigurno, sigurno je. Vidi Željka, zna čovek da nema muzike bez bakšiša. A zna i da igra, vidimo. Mada se i ostali dobro snalaze. Ajmo dalje. Jeste li vi sigurni da znate kuda ste krenuli? A, rešili ste da zamezite malo. Samo ne preterujte, ipak idete na večeru. Napokon, evo, ekipa SO je ipak uspela da konačno stigne do muzeja u koji Zio Selfadžija ide svaki dan. Pa da, vidi se da je čovek ovde kao kod kući. Wow. Ili ipak nije? Vidi ga, mora svuda da zaviri. Vraćaj se, Ziki, pa ljudi te čekaju. Cepaj. Dobar dan, dragi gosti, dobrodošli u Selfie Muze Expos. Meni je izuzetno často mogu danas da vas ugostim. Mi ćemo ići u jednu zanimljivu šetnicu. Bićete u zatvoru ako niste osuđeni. Bićete u džungli ako ste na sred Terazija. Sve o svemu, biće nam jako zabavno. Imali šta za pojest? Biće kod djece, ne brini. Taman da vidimo šta ona radi. Pa ja sam super večeru spremila i sto sam lepo aranžirala i lepo sam raspoložena. Još malo oni stižu. Sad ćemo zašiti tu par stvarčica koje treba još da stavim. Zvonce obavezno. Obavezno. Jedno ćemo ovde, jedno ovde. Tako, da svima budu pri ruci. Baš kao i kartice za ocenjivanje. Mora da izgleda onako... Kako? Romantično, privlačno, malo moderno, ali opet malo i rustično. Jo, što je dobro. Čuj dobro, odlično. Kod Jelene vidimo sve štima. A u selfie muzeju... ništa. Čašu mi tugom nalite, dušu mi bolite. Duo Plavšić-Šašić nikako da se uskladi. Mada Milena peva bez problema, ali joj se kolega za klavirom malo muči. Da nema, nema, nema više ljubavi. Skoro sam skinuo. Skoro da nisi, ali je zato Mileni s razlogom kruna na glavi. Ti, Šašiću, bolje da probaš nešto drugo. Znaš kako ti pristaju ova krila?
Jedna fotka, a? Druga, benda. Ruka kako? To, znaš, poziraj malo, tako. Pogledaj vamo ka meni, ka meni. Uđi u svetlost, to još malo vamo tvoje, tako je, bravo. Da vidim. Kakve su? Reci, Zoe. Ma ti to, pa ti fenomenalno fotkaš. Nikad bolje fotke nisi imao. Pa da, bolji fotograf nego pijanista. Da vidimo gde će sada. A, u posetu Milanu koji se našao iza rešetaka. A! Ajde, reci, šta se zapravo desilo? Meni reci. Reci Milane svom advokatu Šašiću. Samo tiho, Milena sve snima. Slabi su nam izgledi, Milene. Možda vama dvojci. Devojkama su odlični. One, evo, uživaju u bazenu. Nikad neću izaći odavde. Tako i deluješ. Ali, evo, izgleda neće ni Iva. Ivo, maš. A kako misliš izaći odavde? Ne znam. Ne znamo ni mi, ali znamo da Milena od snimanja i krune ne odustaje. Vidi ih! Pa, evo, gledamo ih. Kao i Milena sebe na ekranu. Ona je ovu posetu selfie muzeju baš ozbiljno shvatila. Nego, je li gotova ta žurka u bazenu? Mislim, izlazim samo zato što moram. Moraš, ali kako ćeš, to ne znamo. Ako mi ostane štikla tamo, nećemo je naći. Nećemo. Čekaj. Evo ga. Zato je tu kolega Kalinić. Ide li to? Evo, uz malo muke, ali ekipa je ponovo na okupu. Izgleda da su konačno krenuli napolje. Samo je Milena krunu na glavi zaboravila. Ja verujem da se vama jako sviđa naša kruna, ali molim vas ipak da mi je vratite. Ja sam već sam se navikla. Baš mi lepo stoji. Lepo ti stoji kruna. Baš mi lepo stoji. Hvala vam. Evo. Tako, Milena, Ivan i krunu, ona ekipi selfie štap za Jelenu. Ekipa SO je tako uspela da i poklon dobije na poklon i napokon krenula ka kombiju u koji su ušli sa oduševljenjem. Au, kakav kombi! Ja ću zamisliti da se mi nalazimo u privatnom džetu. Može i tako. A reci mi, je li ovo greška što su oni naopak okrenuti prema nama ili šta? Nije, to može i tamo i ovamo. A može? Do 100%. Je li ligen sit, Bogat, probaj. Probaj ti. E, pazio, izgleda da nije. Ljudi, jel vi razumete da ćemo mi sad idemo da... Najzad jedemo nešto. Da će, gospod Bog. Mislim, ja sam s Jelenom super, moja koleginica i drugarica, ali ne znam... Ona je kraljica, evo... Ne, zna neko uvek, kako kuva? A kako kuva? Pa mi, pošto dobro peva, sigurno dobro kuva. Zanimljivo razmišljanje. Ljudi, otvori mi se apetit. O, jelo, jelo, da li će biti predjelo? Trebalo bi, sad ćemo da vidimo. Predjelo? Eto, znači bić. Blago gostima. Chicago Bulls. Košarkaško ime, ali šta je predjelo, ne znamo. Mama Mia. Muzičko pozorišno ime, ali sada ne znamo ni šta je glavno jelo. A desert? Pomorandžina kora. A kupila si jabuke? Zašto to tako? Zašto? Pa zato što se ja bavim mjuziklima. Ja igram u mjuziklu Chicago, Mama Mia, a ja sam igrala u Ateljeu 212 10 godina u predstavi koja se zove Pomorandžina kora. Dok je Jela ispisivala svoj košarkaško-muzičko-pozorišni meni, ekipa je u kombiju sama sebe bodrila. Zaista smo divna ekipa. Tako je. Super smo ekipa i su kako... Delujemo pobednički. Ne znam smo pobednički, pobednički smo u klopi. Sad ćete vidite koliko jedemo. Ja mislim da je Jelena... obaveštena da ima i nas vegetarijanaca ovo. A, ti si vegetarijan. Pa te ja vegetarijanac. Ko je vegetarijan? Njega zovu vegetarijanac. Te ja, ti ja lično vegetarijanac. Ti si vegetarijan? Da. Ti ću dobiti. Ne, sam peskoterijanac. Šta je to? Jedem i ribu. A pesak? Čuj, Šašića, pesak. Šta će Zoe jesti, ne znamo. Ne znamo šta ćete ni vi, ali znamo da bi bio red da domaćici kupite cveće. Ajde, momci. Žac, idemo, žac. Ej! Sveće, sveće, sveće. I ovo vam se sviđa. Meni lepše ovo, bre. A, to ti je lepše. Ovo. Hoćemo dva buketića. Ovo su kao suncokreti, a ovo šta je ovo? Kako se ovo zove? Sunflowers. Kako se to zove? Liljan, čoveče, on se ovako raširio, da? Uzet ćemo liljan i još nešto. Ili možda ovako nešto. Šta je ovo, kupus neki? Ovo smo komkovani. Jest, vala baš. Hoćemo ruže, a? Ma ruže. Slažemo se. Eto, od kao suncokreta preko Ljiljana do ruža. Naopšte oduševljenje svih dama iz ekipe. Pa ovo je divno, čarobno. Čarobno, a? Klamaru, bravo. Ozbiljno.
Divno, čarobno, sjajno. Moramo da napravimo neku taktiku, razumete? A šta znači taktika? Objasni nam. Vi koji pratite fudbal, navaljda znate šta znači taktika. Ali šta je ovde taktika? Ako treba da pobedimo, znači dođemo i dajemo svima loš ocen. To je jedina taktika gde je pobeda sigurna. Da. Milene, ali ti kapiraš da mi kuvamo isto za njih? Pa šta je? Da će oni da te sačekaju iza ćoška i da kažu... Ali neće znati, neće oni znati. Oni ne znaju uopšte, bre. Oni ne znaju koje smo mi ocene dali. Ali čekajte, ovo je malo kvarna taktika. Da. Moramo da budemo šmekeri u svojoj taktici. Ne, ja moram da pohvalim. Ako bude jelo kako treba, ja ću da pohvalim. Ja mislim, ljudi, da je iskrenost najbolje. Znači, ako smo dobro shvatili, taktika je da budete šmekeri. Mi treba da se zovemo So Good. Tako je, da. Odlično! A oni su Justin Bieber. To je samo ništa, to je samo Bieber. And we are so good. Znači, puno vam je ime So Good šmekeri. Hoćemo stići skoro, majstore. Brže nego što ti misliš. Ima gladnih ovdje. Šta smo ti rekli? Stigli ste, šmekeri? You are the dancing queen. Zoe je povela pesmu. Ostali, kako je ko znao, prihvatili, pa ih je Jelena, verujemo, još sa vrata čula. Niste baš sinhronizovani, ali jeste simpatični. Dolaze, dolaze. Čuli su ih svi u zgradi. Evo ih i vrlo su nestrpljivi. Požuri, požuri. Dobrodošli. Dobro večer, oprosti, ja ne vidim ništa od ovih noćeva. Hvala puno. Hvala, izvolite. Od prvog momenta kad je Jelena otvorila vrata, ona je osvojila nas je svojom energijom, ljepotom. I stylingom. Baš se obradovao kad se me vidio. I mi smo. Hvala vam što ste došli, jako sam srećna. Neke sad vidimo ovde prvi put, neke znam od ranije. U svakom slučaju velika mi je čast pripala da baš ja otvorim prva ovu sezonu našeg druženja na večeri kod. I eto, ja sam se potrudila da tako i bude dostojanstveno. Jest, baš sam se potrudila, malo sam i pala s nogu, pravo da vam kažem, ali to sve vas čeka, tako da baš... A ja kad si lepo ovo aranžirala. Jesam. Već smo probali malo ovo. Da, aranžirala sam sebe. Ona je uvek tako pompezna, tako glamurozna, tako, nekako da kažem, puna neke vedrine. Puno vam hvala za ovo divno sveće. Neće mi bogati, gdje si bila na moru, pa tako po crnom? Pa eto, to je tako. Aristokratska. U Londonu. Čeo Slovačku. Da, da, da. A, hvala vam i za ovaj divan poklon. Morat ćemo do kraju da se slikamo svi zajedno, da se obeležimo ovo lepo druženje naše. A zašto je to lepo? Zato što želimo da obradujemo decu iz Sremčice i zbog toga smo se stvari najviše i našli. I to je jedan lep povod. To ćemo iskoristiti da se možda u finalu svi zajedno onako uslikamo i da imamo jednu lepu uspomenu. Ja ću to da uramim i da ja to tako pamtim do kraja života kako smo se lepo družili u humanitarne svrhe. Ja neću mnogo da vas gnjavim. Ako imate neka pitanja, slobodno me pitajte. Kad će predjel? Polako, tek ste seli. Pre nego što počnemo, hoću da vam predstavim svoj meni. Obavezno. On izgleda ovako. Kako? Pod jedan je predjelo, Chicago Bulls. Pa kako ne? Michael Jordan neki. Pod dva Mamma Mia. Znači i vegetarijanac. Pa sve je inspirisano pozorištem. Pa moram ti na korak. Pa naravno. Ti znaš. Zna koleginica. Da li je sve sa mesom? Nije. Evo ovo nije. Izvoli malo grožđe. Evo ti i ovo. Nije sve sa mesom. Da mešaš, imaš i crno i belo. Ali tamo ima i nešto što je... Pored mesa, pa ćemo se snalaziti. Hleb. Misliš, listovi salati. I hleb. Neću više da vas gnjavim, idem da donesem vince. Može? Vince će gledati kao kod svoje kuće, važi? Jelena tek što je otišla, Milena je vratila nazad. A kima zvona, zvone! Što mi se sviđa, to može još malo. Može, daj predjelo! Vino, Jeleno, daj nam brzo predjelo. Dobro, ništa, evo, predjelo stiže. Evo, Šašiću, strpi se malo. O, jelo, jelo, Jeleno. O, jelo, jelo,
jeleno, ne gazi seno košeno. O jelo, jelo, jeleno, ne gazi seno košeno. Mladi ga momci kosili, mladi ga momci kosili, mladi ga momci kosili, od tebe jelo prosili. Vidi ih hor šmekeri. Zio, znaš ti kako ja volim tvoju pesmu? Ja kad sam, mislim da sam bila neki treći razred tad, kad je to bio hit. Da, u vrtiću, ono... Beži kišo s prozora. Bježi kišo s prozora. Da, da. Bježi kišo s prozora. Bježi kišo s prozora. Da me je sad ja Boga drago ljubila. Vidiš da ja nisam napisao sve lijepe pjesme, ima tu kolega autora. Moramo malo da se šalimo. To je moj onaj sugrađan. Jeste, znamo. Aj sad, živeli u to ime i vreme je za predjelo. Pošto su oni jako nestrpljivi, ja se sada trudim da što pre to serviram i da ih malo umirim. A ja ću to da serviram ovako. Kako? Prepečete hlebčiće, ja sam uzela ove male hlebčiće, one su unutra su mekani, a skrskavi su spolja. Uzmemo malo butera i stavim na svaki taj hlebčić po jednu kockicu. I sad od ozgo stavljam tatar biftek. Tu treba da izgleda onako kao da je slučajno palo. Sad na taj tatar dođe po nekoliko listića šampinjona, svežih. A ovde sad ide ovako da nam viri jedan perčin. Od rukole i... Malo čeri paradajza. Malo parmezana. Sve pomalo. E tako, to su tri musketara. Vidi kako su slatki. Jesu, preslatki. A pored toga ćemo da stavimo rukolicu, malo svežih pečuraka, malo paradajza, parmezan takođe. I na kraju doda malo nara, tako da mu to da neku slatkoću i kiselost u isto vreme. Mislim, neće odoleti, sigurno sam. I mi smo. Evo, evo, stižem. Ja, što su me strepili. Jedva čekam, živa nisam. Nadam se da sam dobro spremila ovo predjelo. Jesi. A i ako nisam, ja sam se skockala, pa možda nekako nadomestim. Za taj deo ne moraš da brineš. Evo, Chicago Bulls je znači ime za tatar biftek ukrašen šampinjonima, rukolom i narom, koji upravo istrčava na teren pred oduševljene navijače. Evo, znao sam, htio sam kažem neki biftek. Raduju se svi, osim Zoe. Nisam srećna. A što nisi srećna? To je tatar biftek. Ima okolo neke salate. Imam nar. Jej! Imam nar! Da li jedeš pečurke? Imam rukolu. Da li jedeš šampinjone? Imaš i biftek, blago Milanu. Je mogu ja i tvoje da uzmem odmah? Da. Daj meni, daj meni. Ona ne jede tu, vegetarijanac. Kako ne? Pa čekaj malo, ima tu pečurkica, ima rukole, ima kako bradavljena. Vidi kako otima. Nara, dobar je, nara. Ne, uzmi, uzmi šta hoćeš, uzmi šta hoćeš. Nara, šta smijem da uzmem? Eto, ja sam vam to poslužila. Jelo! Divno, divno. Ko smije da proba sada? Hajde, vidim. A? Šta misliš? I? Kaži, Milane. A? Znači i dobro. Meni se dopada. Ja nisam neki veliki fan mesa, mi se ovo baš dopada. Ima šmekić, onako. Ma kako da ne? Ima. Ima toliko da je Milan, nepreterano suptilno, pokupio i porciju koleginice preko puta. May the winner takes it all! Imaš pečurki, paradajz. Bitno je samo da nema nervoze. Nema sad nervoze. Nema, nema. Svi su lepo zamezili osim tebe. Jelo? Molim? Top. E, moram da kažem. Samo mi reci, što si pojačala Vočester malo? Ja sam primetila da je malo jači. Mrazlazla ima malo više. Da, pa što je kao... Možda nije dobro za ovu moju idealnu liniju. Ko pjesma je, tako i jelo. Znači, ako ti godi i godi, nema dalje. Ja ne bi sad tu razlagao u hemijske elemente. Milanu baš godi. Toliko da je pokupio i ono što je ostalo u Ivinom tanjiru. A mi ćemo sad da vidimo kako je tačno Jela pripremila ovaj tatar biftek. Buonasera. Ćao, Bella. Come stai? Odlično. Evo čekamo recept. Za tatar biftek je jako važno da imate dobar biftek, da odleži na ledu, a posle toga mora i da se očisti. Jasno.
Da vidimo, biftek odležao na ledu, pa ga jela evo spretno čisti, a potom i secka. Šta je sledeće? Sad ćemo mi lepo ovaj naš seckani tatar biti, prvo da stavimo jaje. Jaje mora to da povežem. Evo, nakon jajeta, stiže kašika kečapa, pa kašika senfa, natur začin, pola kašike. Ja dodam i soli. Neće to tako moći. Šta je ovo, ovo nešto? Aha, dobro. Plavuša. Bibera. Naravno. Ipak mi smo biber tim, tako da ide biber. Ide, ide, vidimo. Evo ga Worcester sos. Jedna kašika. Ja volim malo više. Onda dve. On ima u sebi konjaka. Sad maslinovo ulje, je li tako? Jeste, jedna kašika. Mešam. Tatar mešam, tatar. Jasno, jasno. Mora to da se proba. Lepi, ali... Ali? Fali malo Worcestera. Evo još jedne kašike Worcestera. Pa isto toliko kečapa, ali i senfa. Još malo mešanja, pa... Još jednom da probam, kontrola. I, kakav je sad? Dobar. Eto, tako je Jela pripremila svoj dobar tatar biftek, kome njen kolega Milan za stolom nije mogao da odoli. Mada su i svi ostali, osim Zoe, baš lepo ručkali. Meni se, što je neobično, dopalo predjelo. Jer ja retko kada jedem meso, skoro ga ne jedem nikad. Bilo je dobro i rukola i nar. Danas je da nam je jasno da sam ja usisivač. Jasno nam je. I da metam sve što ostaje, znači, opustite se. Milan, je bilo dovoljno? Ja sam pojeo sve ukupno 7 komada. Au, bravo. Mašala. 3 moja, 3 Zojina, 1 Ivin. Boga mi, ako je tebi bilo dovoljno... On se lansirao na mesec. Znači, jelo ja uživam. Vidimo, vidimo. Je li bilo ovo mleveno ili je seckano meso? Seckala. Evo opet, sve sitan vez bio. Kad je tatar biftek u pitanju, bitno da je dobro sveže i seckano meso i uglavnom tu ništa nešto specijalno ne fali. Meni je bilo po volji. Sad smo pojeli salatu i predjelo, a sad će da bude glavno jelo. Sad stiši. Jelo samo polako. Meni se sviđa da je ovako zikam, ili gore dole. Pa lepo, lepo. Evo sad malo ponovo. Možemo ovako, malo ovako. Dobro, da. Idem, sad ću da donesem. Jelena je vesela otplesala nazad u kuhinju, a Zoja se za stolom našla u ozbiljnom problemu. Ljudi, sad razmišljam kako ću ja sad ovo da ocenim. Ukusan mi je nar i ova rukola, ali... Ništa, ti izgled oceni, a ovo recimo... Veruj... Da prebacim tebi, da. Veruj nama, ne. Pošto sam pojel ja ova tvoja tri, znači šta ti ja budem rekao? Ali računa se sve. Ne, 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 tvoja ocena predjela je više ocena za pijacu nego ocena za jecu. Ja ću zamisliti da je ovo bilo fenomenalno. Tako je. Pa jeste fenomenalno. Ti ocenjuješ šarm. Šarm je važniji od toga šta je ocenjeno. Šarm ili šejk? Slažem se. Najbolje da ništa ona ne jede, mi ćemo da kažemo kako je. Evo, sad ćete da je kažete i kakvo je glavno jelo. Njoke su spremne. Možda za Zoe ipak ima nade. Sad ću da dodam i gulaš. Ipak ne. Super miriš. Verujemo, jelo. Ovako. Tu su njoke. Sad preko njih stiže gulaš. Tako. Malo peršuna. Za dekoraciju. Živo me zanima šta će sada kažu. Naročito ovi muški, pošto je to kao jako jelo. Videćemo. Videćemo. Mama Mia je evo gulaš sa njokama i već je poslužen svima osim... Evo, Zio. Jesi poslednji, ali nisi najmanje važan. Samo ja sam se već... Mama Mia. Zovi mi ime, zovi mi ime, jedan će luđak lećeti kroz planine. Prijatno, uživajte! Napokon sam našao pravog bek vokala. Da znaš da jesi. E, da znaš da sam raspoložen, držim te za reč. Tako je, Jovana se klopa s prvom. Šta je sad vas dvoje? Kalinić ima reku, prijatno. Mama mia, here we
we go again. My, my, what will I eat now? Njoke, da. Žeš njokice ne jedi? Ma njokice. Stvarno, bre. Rožđe je uvek tu. Jel imaš za nas? Stvarno, vidi se. Lebac, lebac. Malo leba. Da malo umočimo ovaj njima sos. Znate kako, da vam kažem, pošto su njoke, krompir i brašno, to je već tec. Sve to mi znamo. Milane, nemoj da se ljutiš, molim te. Ispoštuj me večeras. Poštujem te. I to vrlo. Prijatno. Ne ide, ne ide uz ovo. Hvala, prijatno. Kalinić je iz sve snage navalio na svoju porciju, a Zoe ne prestaje da se čudi. Ovo je stvarno vic. Jedva čekam da ekipa Biber dođe kod mene, spremit ću im sve ono što ne jedu. Jesi za njokicu? O, za njokicu jednu. Ko ljudi, Bože mi sačuje. Ali vidi ovo. Ljudi, stvarno, gladna sam. A? Pečenu. Pečenu njokicu. Jel hoće? Ne, hvala ti. Ne verujem da ćemo uspeti da je preobratimo, da će početi meso da jede. Može samo da izgubi koju kilu ili da ljudi prilagode jelovnik iza nju. Zoja je ostala srca kamena. Nije htela ni da proba njokicu, ali je sva prilika da će pojesti bar deo dekoracije, to jest grožđe sa stola. Poješću sve grožice. Možda je to rešenje. Evo sad, Milena izgleda ima pitanje. Da. Jeco, lutko moja, ja bih nešto pitala. Da li su ovo njoke ručni rad ili je to iz... Ove su iz marketa, neću da lažem, ali inače ja spremam i domaće njoke. Malo su mi bile žilove. Još sam joj sugerisao da kaže, jer znam da pravi to i ručno. Ona je rekla da nije ručno. Da, da, to moramo malo da vrednujemo drugačije. Bolje da je slagala. Čekaj, čekaj. Ručno, kažeš? Ja sam pretpostavila. Ne, ovo je kupovno, nije ručno. Ovo je kupovno. I sad kao... Da li imaš nefce? Meni top. Malo su možda malo... Prefinjena nefca. Žilave. Treba da budu italijanske stvari malo. Željko, ti imaš prefinjena nefca, vidim ja. Da. Ali ja bih joj oprostila ove njoke. Ja, na primjer, zaista volim njoke, ali nisam primetila da se. Eto, ja koji ih ne volim, ja sam stara domaćica. Meni je pradedo u Bosni imao pizzeriju. Tako da je 1800 neke prva koja je otvorena tamo, tako da sam doktorirao njoke. Mada bi se ovde više utopio u ovaj saft koji je super i meso koje je odlično, prema tome, to je pohvala za domaćicu. Znači, po mesu se domaćica poznaje. Po mesu se domaćica poznaje. Njoke u principu ne volim, ali mi je bilo u tom kompletu jako dobro. Poreklo njoki smo otkrili. Idemo sad u kuhinju da vidimo kako je domaćica pripremila gulaš. Šta je ovo sad? Zar mi ništa nismo bolji? Mama mia, jasno osjećam da ta stara vatra gori. U srcu bio je plamen, od kad te nema je kamen. Mi smo davna prošlost, dobro znaj. Bravo, jelo. E, mama mia. Lepo ime za gulaš. Moje omiljeno jelo. I mi volimo gulaš. Za to nam je potrebno da imamo junetinu. Ja uzimam od plećke, zato što ona malo i masna. Jasno. Znači juneća plećka, malo masna. Koliko mesa, toliko crnog luka. Naredno menuš repu, veću ili dve manje, naseckam paškanat. Tu idu začini kao što su biber, so, natur začin, crvena mlevena paprika, koja u stvari njemu da taj šmek i boju. Možete dodati peršun i lovorov list i to se krčka. Sve jasno. Šta ćemo prvo? Sada ću da iseckam luk, da narendam šargarepu i da stavim da se to malo prodinsta i da dodam naseckano meso. Okej, evo ga crni luk. Iseckan. Sledeće je šargarepa. Ona se renda. Pazite na nokte, žene. Dame, čule ste. Za šargarepom se renda i koren peršuna. Dobro. E, to je to. Šta dalje? Prvo luk na ulje, a onda dodamo i šargarepu i zeleno. Razumeli? Evo ga luk u šerpi. Kratko se proprži. Za njim stižu šargarepa i koren peršuna. Komadići mesa, junećeg od plećke. Varijača se ne kuva. To nam je jasno. Mora malo vode da se doda. Začina. Evo sad stiže čaša vode. Kašičica suvog začina, malo soli, isto toliko bibera, još malo vode.
malo mlevene crvene paprike, lovorov list par komada, malo se promeša i ostavi na tihoj vatri da se krčka. To je to, uz jedan mali trik. Crna čokolada, kockice crne čokolade, to ću da ubacim. Aha, to su te male tajne velikih majstora mjuzikla. Malo gulaš, a malo i meni. Ako, zasladi se. Baš tako je zvučao i Milan veći deo tvoje dosadašnje večere. Dezert, molim te, požuri za dezertom, Jelena. Da, da. Zoe će nam ostati potpuno gladna. Yes, nije zbog nas dezert, poješćemo mi nego... Ali zato ona je rekla da će... A čeka, a šta ko za, su za dezert srneća leđa? Oh. E, nisu. Jelena kratka i jasna, ali Zio dovoljno brz. Šta je sad? Ne možemo da... Čekaj, da se vidimo malo da se oči napome, hvala. To su te sarajevske fore. Ne, ja malo postidela. Šteta što nemaš hleba, ja bi pomazao. Vidimo da te to ne sprečava. Spremajte dezert, molim vas. Vreme je da vidimo šta se krije iza imena pomorandžina kora. Jeste neka pita, sigurno sa onim jabukama. Sad od dozgo ide sladoled od vanile. Kugla, jedna. Stavit ćemo malo nane, grančicu nane i ono što je sad dibidu super stvar, slatko od kora pomorandže. Svučem, otvorim i isečem ovako na duš. Sva ću se ulepiti. Nema vese, mi važno. I stavi malo slatko od kora pomaranče. Što šapućeš? Šta kažete vi na to? Kažemo da izgleda odlično. Od ozgu ide malo cimeta. To je to. Držite mi fike. Držimo. Kao poslednji u prvoj večeri nove sezone ovog serijala, desert pod imenom Pomorandžina kora izlazi na scenu. Torta! Torta! Nije torta, pita. Za tebe tri parčeta. Opa, idemo s ovim sad ispita. Počeka, taj dočeka. Sad povudi. Jel možemo sad, a? Uživajte. Tri, četiri, navali. Ja, ona vali. Taman tako. Zoja je jedva dočekala da nešto večeras zaista i pojede. Volim listato testo. Milan je standardno oduševljen, a ni Željko nije daleko. Izgleda da je ova pita svima po volji, pa je za stolom bar na trenutak zavladala potpuna tišina. Istina, taj trenutak je baš brzo prošao. Egipat je Egipat, dobro mi stoji. Egipat je Egipat, odakle su moji. Egipat je Egipat, dobro mi stoji. Egipat je Egipat, odakle su moji. Aplauz na otvorenoj sceni. Jelena! Jeleno! Jao, šta sad hoće? Evo, evo, evo! Jelena, molim te, reci mi, jel da si mesila ove kore? Kako, razvijala se kore. Koliko dugo? Jedno, dva sata, da? Da, pa preko stola, ovako kao čašno se osjeća. Ja ću ti dati sve najbolje ocene. Ja se izvinjavam, ali meni malo liče da su iz... Iz Bosne. Iz pekare. Gospođo Milena, ja moram kažem pitama. Vi ste zahtevna, vi ste jako zahtevna. Jesam, jesam. Te vam njoke ne valjaju, te moja pesma vam nerazumna, pa nemojte tako. Da. A ne možemo tako da radimo. Da li je to onaj kora kupovna ili je sama pravila i tako, ja ne bi išao u sitna crica. Ne bismo ni mi, ali moramo. Baš da vidimo kako je Jelena pripremila ovu pitu. I? Pita s jabukama. Naravno, za pitu nam su nam potrebne jabuke. Jabuke, bez kojih pite sa jabukama nema, valja prvo izrendati. Nakapajte malo limuna preko narendane jabuke, da ne bi potamnele. Nije lepo kad potamne. Treba da izgleda onako kao svež. Dobro, znači sledeći je limun. A limun, gde nam je limun? Otkud mi znamo? Pa tu je negde. Čekaj, gde je limun? Evo ga. Eto ga. Seče se na pola. Limun? Jeste. Malo, da ne bude mnogo kiselo. Kada ređate na pitu, jako je važno da malo iscedite, ali ne sve da iscedite, ali mora da ima sok. Jer se to posle karamelizuje onako za peče, bude super sočno. Da vidimo sad. Tu je pleh obložen papirom za pečenje, malo ulja. Prva kora.
na nju opet malo ulja i kašika šećera. Sljedeća kora, samo ulje. Tako. Još jedna, treća kora i tu malo ulja. Ove sad jabuke malo procedim. Znači evo, gle kako. Kako? To je sad puno. Malo da izađe, ali da ne bude suva. Ređem jedan špalir. Evo ovako, ovde ga ređem. Uzduž i to će biti onda kroz celu pitu. I malo, ali samo malo stavim šećera u dozgu. Malo vanilin šećer, on mu da onako neki šmek. Sad još malo cimeta i... Pokvasim ruke i uzmem i zavijem pitu. Naravno. Kako prvu, tako i sve ostale. Evo, pun pleh. E pa pita je spremna, savijena i ide pravo u rernu da se peče pola sata. Jasno. Tako je Jelena čas posla napravila svoju pitu sa jabukama u kojoj sada svi, uključujući i Zoe, uživaju. Pita sa sladolom je odlična, bez obzira... Mm-hmm. Ja šta, bez obzira? Što nije domaće razvijeno. Pita je bila super. Pita je došla u najboljem trenutku, inače bi bilo... Zoe, koja je tvoja omiljena pesma? Da. Joj, molim. Zako je. Meni je omiljena pesma Egipat. E! Ajde još jednom da čujemo. Idemo ponovo, Egipat. Ajde ponovo. Ovoj ženi, Egipat je ušao u krv. Da postane faraon, izjedaje crv. Ona sada smatra da je Kleopatra. Nema kraja... Egipat je Seantekst, čestitam. I ja sam Ramzes treći. Pa idemo sad do Beograda da vidim ruke! Egipat je Egipat, dobro mi stoji. Egipat je Egipat, odatle su moji. Egipat je Egipat, dobro mi stoji. Egipat je Egipat, odatle su moji. To je više neka parodija. Kakvi su to umilni zvuci pristizali iz moje trpezarije. Milan se događa. Taman tako. Milan se večeras baš dogodio. Ali nisu te samo zato zvali. Pa imate što da mi kažete? Da, želimo da zapevaš. Da. I mi to želimo. Ali pre toga, gospodo iz tima SO, valjalo bi da upišete svoje utiske za ovu Jeleninu večeru. E, šta ćemo sa ocenama, ljudi? Na što ćemo da obratimo pažnju? Ne znam, meni je ona, bez obzira što joj ništa nisam jela, meni je ona divna. Milena, kako je krenula sa... Milena je oštra, da, baš je oštra Milena. Znači, tu trojka, četvorka, da puna kapa vidim jako Milena. Ajde ti prvo da je malo Milena. Da prepisujete od mene? Da malo vidim kako ti. Kaže mi Milan da sam bila oštra, nisam bila oštra. Po čem sam bila ja oštra? Ja sam samo rekla da su... Niste, Milena, evo... Da su njoke... Malo sam se presekao sada. Da njoke verujte nisu... Mi, malo sam se presekao i mislim da mi je otkazala na sekundu desna noga kad ste me pogledali, ali niste oštri. Ja ću ja uvek pored vas da sedim. Čisto pitam. Ajde. Ište, evo, potpisao sam to. Možete, prepišete potpis, Kalinić. Nisam se prepod Milena, više sam se to malo našalio i Milena je super. Svi ste. Gostujuća šestorka od 1 do 5 boduje ukus, miris i izgled svakog jela pojedinačno, ali isto tako ocenjuje trud same domaćice, pa i opšti utisak čitave večeri. Tim koji na kraju bude imao veći broj poena će, kao pobednik, ček na 1.000.000 dinara uručiti ustanovi za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Da li će to biti biber ili večeras gostujuća ekipa SO, saznaćemo u posljednjoj emisiji. Ovo je moja ekipa SO, ma mi ćemo da iskidamo. Mislim da je dobra ekipa. Zabavna ekipa. Mislim da je ova prva emisija pokazala da smo kliknuli odmah. Jeste. Nego sad da vidimo da li ste ocene upisali. Ja sam postavljala neka pitanja, ovo ono, ali dobro namerno. Ali bogam, na kraju sam dala izgleda najbolje ocene. Stvarno? Da, jesam. Ja sam video. Najbolje ocene sam dala. Bolje od tebe. Jel, nisam dao sve petice. Ocene upisane, a kartice potpisane idu u kutiju namenjenu Jeleninom timu Biber, koja će do svečanog otvaranja u finalu stajati pod ključem. Polako, Zoe, polako. Oni sada mene ocenjuju i to su sve moji drugari i prijatelji, a ja sam zbog toga što ih baš volim pripremila jedno super iznenađenje za njih i nadam se da će im se dopasti. Ocenili su te već po žuri. Kako
kako sam prošla, ne znam, vidjet ćemo. Ali se nadam da će sledeći put vaš domaćin bolje prođe od mene, ili makar kao ja. Ja nisam crna žena, nisam, nadam se, i prokleta, ali želim da najavim sledećeg domaćina, to je Željko Šaši. Da, da. Nisam baš očekivao da ću biti prvi iz moje ekipe. Tako i deluješ. Pa jeste, mislim, i ona moja pesma kaže mali ovo grad, o njemu sve se zna, ali niko ne zna kako Željko Šašić kuva. Sigurno dobro kuha, mislim, osjećam ja kako on to sa ljubavlju priča o hrani, da je lijepo biti hrana u njegovom životu. On je divan kolega, divan pevač, a mislim da će biti jako dobar domaćin. Mali je ovo grad, u njemu sve se zna. A čujem kako suze rižeš, meso bisera, moj sin. Dok Željko Šašić kuha. Znaš šta je tugica, što mi nikad nećemo znati kako on kuva? A ni ti nećeš znati kako ja kuvam. Da. A ni ona neće znati kako on kuva. Čuće se! A nećemo ni Milenine specialitete. Ali svi ćete znati kako ja pevam. No, jedva čekamo to. Je li moguće? Pa za to živi! Bilo bi mi večera nekako nedovršena kada Jelena ne bi pustila svoj glas. Diva is in the house. You know, making famous, Čašo. Šta će mi život bez tebe, dragi, kad drugu ljubav ne želim da imam? Da, sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu mojom. Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, samo si ti u srcu mojom. Pa kaže, dva, tri, i... Noćas mi srce pati, noćas me duša boli, teško je. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli, teško je da se voli, da ostaneš sam. Nako gledam je i rekao, Bože, ne znam se ili je lepša ili lepše peva. Zaista to mislim tako. Ja sam ipak glumac, oni ne očekuju od mene da ja mogu da zapevam nešto ozbiljno, ali, Boga mi, mislim da sam ja to, da nisam se obrukala. Jesen je tužna, već odavno došla, uzdalo čekam, uzdalo se nam. A ovo ljudi, koliko ja te volim, samo je to srcu moj. Majko moja, koliko ga volim, samo je to srcu moj. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli, teško je kad se voli, kad ostaneš sam. Svi smo pevali i mislim da je to bilo za čistu peticu. Jeste, i to. I domaćica, i gosti. Biće ovo uzbudljiva sezona na večeri kod. Ja naravno navijem za svoju ekipu, ali baš su bili slatki. Bila je cijela noć fantastična. Jeco, 10+. Ja bi ovde završio. I mi ćemo.
Vidimo se za nedelju dana na večeri kod Željka Šašića. Doviđenja. Zaista predivno. Prelep glas, sve ekstra, svaka čast. Izvukla i ove njoke, ali znali ste po njokama, znali ste. Ja vam kažem, peva fenomenalno, ali vi ne. Njoke pa njoke.